Tako je, treba biti i ostati optimista u životu, a mi imamo odličan primjer za to. Reč je o jednom Beograđaninu koji je u 40. godini života ostao bez posla, koji je radio prethodne 2 decenije. Da stvar bude još gora, vest o otkazu dobio je dok je bio na godišnjem odmoru. Ipak njegova priča najbolje pokazuje da je svaka kriza u životu prilika za napredak. Kada se desilo to, nema tu šoka. Znači, desilo se to što se desilo. Možemo mi da sad počnemo i da plačemo o prosutom mleku. Ajmo mi da vidimo šta treba dalje raditi. Ovako se trenutka kada je ostao bez posla prisjeća sada 43-godišnji Vladimir Arnautović. On je 19 godina radio kao projektant i glavni tehnolog za elektroopremu u autoindustriji. Imao je neku ušteđevinu i nadoknadu sa biroa i rešio je da taj novac uloži u svoje obrazovanje. Reći ću vam tačno, znači bilo je do 150 eura je bilo to sa biroa. Mi smo to mogli u kući potrošiti na izlaske, na supermarkete ili na obnovu garderobe. Ne, mi nismo zadnje 2 godine ništa obnovili od garderobe i ni od čega, nego smo uložili u Tender 5. U moje obrazovanje i posle toga u Tender 5 i mislim da smo napravili pravu stvar. Upisao je IT akademiju, završio obuku za programera i posle nepunih godinu dana počeo da radi na kreiranju svog internet servisa Tender 5. Ideja mu je bila da preko tog sajta građani kojima su potrebni određeni radovi u kući mogu da se povežu sa majstorima koji te radove obavljaju. Pošto je ovo generalno branša gde još uvek ima para, jer ljudima su potrebne takvi radovi, majstori dobro zarađuju, kriza jeste, ali u odnosu na ostale delatnosti i na drugo stanje u državi, ovo je oblast koja i dalje donosi određeni profit. Prvo se obratio svom bratu i kumu, a potom je krenuo u stvaranje tima. Uključili su se još neki prijatelji i svi su radili bez ikakve naknade. U martu 2013. godine sajt je bio završen. Sve vreme dok sam to radio, ja sam obilazio majstore, obilazio sajam građevine, obilazio profesore, obilazio poznanike, obilazio direktora IT akademije, kompletno osoblje na IT akademiji. Zavisi kako čovek samog sebe postavi u životu. Ja imam 43 godine, imam energije kao da imam 23 godine i razmišljam na tom nivou. Poenta je u tome da čovek mora svako jutro kada se sređuje i priprema, tako ja makar radim, da razgovara sam sa sobom u ogledalu i da kaže šta njemu stvarno u životu treba, gde je on u svom životu i da li su njemu svi ostali drugi krivi za sve ili ima tu i njegove neke krivice. Vladimir nam otkriva još jedan važan sastojak svog recepta za uspeh. Tražiti pomoć kad god vam je potrebna. Ne stidi se da prizna i da je upada u krize, ali i da je uvek iz njih izlazio jači, jer, kako kaže, poraz nije neuspeh, nego lekcija. Poenta je u tome da se konstatuje trenutna situacija u kojoj se osoba nalazi. Kada se konstatuje situacija u kojoj se ja nalazim, onda da vidimo koji put da izaberemo, da idemo dalje. Nema osvrtanja, nema nazad, ide se dalje. I siguran sam da kada se tako postupi, kada se tako krene, sva se vrata otvaraju. I uvek će biti bolje nego da se ostane u toj situaciji i da se plače za prosutim mlekom.